kom trenutku i kako se dešava, kako, šta ti stoji tamo, Fjällräven, Polar, Polar Race, 300 km. Niko ne zna kako se izgovara, kao Fjällräven, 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 svi izgovaraju drugačije. Dešava se tako što sam ja htjela čerci svojoj, da... Kad je to bilo za početak? Mislim da je to 2018. godina bila. Okay. Htela sam da je poklonim za rođena, da one zimsko dete, 5. januara rođena, da odemo negdje u Skandinaviju, jer moja maćeha je isto išla sa tim psećom zapregom i to je neka 2-3-4 dane, a malecka voli sneg i voli pse i rekao, eto, to je to idealno za nju. Međutim, ona je bila premlada za tako nešto, valjda je minimum bio 6 ili 7 godina i onda je algoritam, kako sam ja to googlala preko telefona, tako da God bless ono technology, mene prepoznao i ponudio mi na Instagramu da konkurišem na to Fjällräven psi. Ja se sećam ovako, gledam, rekao, šta je sad ovo, kliknem naravno, i kao ovo, može se prijaviš, možda te izaberu, znaš, kao i prijavim, mislim, prijavim se, ono, popuniš aplikaciju. Popunim aplikaciju, ali ne pošaljem, i odem u Chicago na festival srpskog filma. I moja drugarica Maša Dakisak sa klase skapira da je dve nedelje već traje kampanja za traženje glasova, a da ja nisam to poslala. A ja sam razumela da treba pošaljem tek datum kad se to završava. Aha. Sve sam pogrešno razumela. I onda je ona ušla ovako, sad ću ja da te snim, ona je inače, divi me se kako je ono preduzimljiva, ona je ovako ušla u radnju Fjällrävena, to smo našli u Chicagu, i rekla, sad snimi, sad kaže šta bih ti htjela, kako se predstavljaš, ovo, ono, snimila me, poslali, i tako je, i onda sam krenula tek u kampanju da pridobijem glasove, oni su podelili svet na 10 grupa, i po dvoje svake grupe dobijaju mesto, znači 20 ljudi iz celog sveta. Prvi dobija ko skupi najviše glasova, a drugi žiri bira, ne zna se na osnovu kojih kriterijuma. Imaju pravo koga god hoće. Okay. I ja sam pripala centralnoj Evropi i klala sam se sa Mađaricom i sa Rumunom. Uspela sam dođem do trećeg mesta, ali kako su oni imali stvarno prednost u dve nedelje, nisam uspela da ih stignem sa glasovima i već sam bila odustala. Da. To sećam se, onda sam otišla planinarim u Indoneziju na neki Bromo vulkan, sećam se toga. Ti samo gomilaš te stvari između svake akcije. <ona. laughs> Kao bilo nekad, od ova pandemija me, ali nema veze. E, to objašnjenje za stanje u kojem se nalaziš. Pa da, to je, ne mogu se kreći. Ali nije to samo tvoja situacija sa tobom, razgovaram sam ja sa ljudima, koliko god da mi ono habituiramo, koliko god da se navikavamo na ove okolnosti, koliko god neprirodne su. Neprirodne su, radikalne su i posljedice ovoga psihičke, fizičke, ono, dugoročne, društvene, tek ćemo da osjetimo, da. Znaš, tek će neka naknadna pamet da nam objasni godinama kasnije u čemu smo živjeli. Pa znam da nisam ja svesna isto svega, sem što vidim po telu, moje telo je popolno drugačije, razumeš, moje raspoloženje nije na onom nivou na kom je inače, ali okej, kao funkcionalni smo, nema veze. I na tamo, tada sam sa tadašnjim dečkom, sveća se, peli smo taj Bromo, mislim se zvao vulkan. Gde je to? Na Javi, u Indoneziji. I stiže od njegovog ortaka da su na lajvu me ipak izabrali da budem deo, kao, to je najekskluzivnija ekspedicija, zapravo mnogo manje ljudi je uspelo da je završi nego Evere što su popeli. Jer ne možeš da uđeš bilo kako, ne možeš da platiš, nego oni biraju. Da. I ne možeš, do nekli ti možeš da platiš sve te agencije da te vozaju sa psima do neke mere u arktičkom krugu, ali 200 km duboko samo ima Fjällräven pravo. I ništa, onda sam otišla tamo i šta su oni uradili? Oni spajaju najveće konkurente da budu u šatoru. Znači, ovi koji su se klali međusobno za prvo mesto, tipa ja i Mađarica smo sada zajedno. Mađarica nadrndana. Jo, kao majko, milo, šta će? Ali ne možemo ništa jedni bez drugog. Znači, šator ne možemo keroje da nahrijemo, ne možemo vodu da prokuvamo, ne možemo ništa jedna bez druge. Tako je koncipirano. Prosto moraš... Timski rad. Timski, ali ništa ne možeš sam. Pa ni da piškiš, jer ovaj drugi mora da drži kerove dok ti i tvoje sanke, dok ti ideš to da radiš.
I ona onako gleda me i kaže, kaže, drago mi je da si ti, da nije Rumun došao. Ja kažem, zašto? Pa zato što je Rumun bazirao kampanju na tome da nećemo valjda Mađareci dozvoliti da predstavlja centralnu Evropu. Ja kao, fuck, ono kao, gomila naših je tako upravo, koji su apelovali da se za mene glasa, su bili u fazonu, da Mađarici i Rumun predstavljaju Srbiju, razumeš? I ja rekao, zaklaće me ova na spavanju, jer zna to 100%, razumeš? Ja to nisam radila, ali vidim da su se ljudi koji su se samoinicijativno borili za mene, imali su to. I ja kažem, dobro, Kiti, to je prvi dan kad nas uče da sklopimo šator dan pred polazak na ekspediciju. Ja kažem, sada ja ravnam tlo lopatom, a ona nešto šator rasklapa i ja kažem, Kiti, ovaj... A što ravnaš tlo? Pa zbog šatora, da ne bi spavali. Aha. Ono na... A to, okej. Okay. Pošto ti je ovo licno, za, kao na, na podošti za jogu spavaš. Znači, to su uslovi vojni. I ja lopatam tamo, pravim taj kvadrat za, za šator i kažem, Kiti, ovaj, jel spavaš na leđima ili na stomaku? Why? Nadrnano, rekao, a ono ogromne grudi ima, rekao, pa da znam da li ti iskopam, rekao, dve rupe ako spavaš po trbuške, rekao, ovaj, da možeš da namestiš. I ona tu crkne od smeha, kaže, važi, ja ću tebi jednu veliku fazu za dupe. I, i tu se nas dve, eto, kroz humor, da, da, da. O, zapravo prevaziđemo te sve konkurentne momente i proglasimo za najefikasniji tim. Dve žene, da, da. Bukvalno su nazvali on. Ja sad, kako je bila pripremni deo? Niste sigurno ono otišla, gde, gde si zapravo otputovala prvo? Prvo smo otputovali za Stockholm, tu smo se samo inicijativno mi koji našli preko Facebook grupe da se upoznamo. Što je super fora bilo da smo se upoznali pre toga. I onda smo hvatali let za Kirunu, to je skroz gore na severu, i u, u Kiruni smo imali jedan dan teorije, koje je vodio Johan Skulman, koji je inače čovek iz vojske Švedske, po čijim se knjigama obučava, se tako kaže, vrši obuka norveške i švedske vojske za preživljavanje u ekstremno hladnim uslovima. Zajeban tip. Da. Onako. I onda je teorija bila kod njega, šta sme, šta ne sme, šta nas diskvalifikuje, tako dalje, i svi smo dobili istu opremu. A šta, od čega se sastoji oprema? Oprema se sastoji ono fazon od odeće. Oni su zapravo hteli da pokažu kako bilo koji čovek sa dobrom opremom može preživi u tim uslovima, što da, očigledno ja, jeste. Jest, jer me, ja sam bila na Himalajima u duplo goroj opremi, a da je bilo toplije i htela sam, ono, u hipotermiji sam bila tri nedelje, ja mislim. I naknadno još tri meseca sam cvokotala kad sam se vratila, nisam imala te vreće, nisam imala te cipele. I Himalaj, znači. Da. Ti si ga nanizala fino. I? Ovaj, i onda nas upoznaju kako potpuno su drugačiji prioriteti. Zato ja volim da idem u te akcije. Zato što su bazični prioriteti. Jedeš, piješ, spavaš, higijena. Kraj priče. I ti kad imaš samo te stvari, ti si negde... se seti, nekako kao da sam bila sa svim onim skandinavskim bogovima na dobar dan. Mm. Osjetiš energiju tog prostora i nekako i planeta. Ovo sve ti, sve ti ovo delo je fejkovano kad dođeš kući i imaš hrpe nekih govana s oproštenjem, ono, los pizdarija se to tako zove, nepotrebnih prioriteti izmišljeni. Da, da. Izmišljeni, razumeš? A ovo, ovo prati nekako popuno čoveka. Da, Valhala. Valhala, da. Valhala, da. I, ovaj, i tako, ništa. Dakle, šta je u opremi? U opremi imaš taj šator, imaš sekire, lopate, kuhinju za pse, kuhinju za, za, za tebe, odeću, sve te slojeve, ne smeš da se oznojiš, to je prva stvar koju ti kažu, i ako se oznojiš, mrzneš se. I onda oni nam viču, kako krenu uzbrdica, ti moraš psima da pomažeš, tako da ti trčiš pored njih. Psi su broj jedan. Znači, to oni su ko božanstva, bukvalno. Samo da se neko ne zamori i prvo od njih nahrniš, prvo njih napojiš, pa onda sve ostalo radiš. I, ovaj, i onda samo neko odrekne ono, reinforcement, i onda skidaš brzo jaknu kad vidiš da ide uzbrdica, se ne bi oznojio, kao,
Ali genije, An Idiot Abroad, je uspeo prvog dana da ne zatvorim dobro ovo sa vodom i da prospem po vreći za spavanje. Sad zavisi ti na minus 26, imaš mokru vreću, nemaš drugu. Nemaš drugu prosto. I onda su me naučili, ja već ono paranoj, gotovo, sad će me vrate, diskvalifikacija. I onda su me naučili da samo sam morala duže da ostanem budna, dok se nije zaledila vreća. Čekali smo noć da se skroz zaledi vreća i kad se vreća zaledi, ti streseš, te ledi lepo, uđeš u motor i spavaš. Mislim, svake nekakve tako cake naučiš kako pališ vatru, kako ovo na ono. Mislim, stvarno smo funkcionisali onako tim bazičnim momentima i ti nemaš minut pauze, ti radiš sve vreme. Kad te vide da ne radiš nešto što je po planu, onda si dužan da pomogneš drugom timu koji se možda ne snalazi. Da, da, da. I tako dalje. A koliko pasa ste imale vas dve? Svaka po šest. Ti šest i ona šest, da, pasa, znači 12 da. Pasa zajedno imate. Da, da. Koji su psi? Husky, šta je? Husky, ali oni, ona vrsta husky koji izgledaju zapravo kao lajke. Aha. Ušte ne liče na husky. Imaš te sibirske i saljaske. Sad ovi su, mislim, ti koji ne liče na vukove, na husky. Da, da. Rekao bi čovek, ne bi mogao ništa da povuče, a oni, ne možeš da izustiš, oni samo žele da trče. Da, da, da. Ti ne možeš da ukočiš sa njima, bukvalno to je... Ja, ali imaš te kontrole, ono, kočenje i to, znam da, znam da te sanke imaju kočnice neke, to sam video. Imaš, pa baciš i sidro, pa ako slučajno razumeš te nešto desi i da kreneš da padaš, oni nastavljaju, oni neće da stanu. Onda moraš nekako i sanke da oboriš na bok. Mm-hmm. E, onda ne mogu da ih vuku, onda oni stanu. Mislim, ima tu puno stvari koje moraju da se hendlaju. I kako gajiš odnos sa psima? Mislim, je li ima nekih pravila? Mene su svi zezali, ali kad su pauze, psi su u fazonu pogotovo ova prva dva, oni su alfice, ova da. Prva dva, ovi su kao slabiji, manje dominantni, ajde da kažemo, u drugom i trećem redu. I tako ti kad praviš pauzu za ručak, samo se to čuje, oni su nešto drve, krve, ovo. Ove alfice. Moji rade na reprodukciji. Da. Kad god smo stali, oni su bili, ja kažem, moj psijek, to je kako širiš energiju, tako se i prenosi. Su me svi zezali kao ono, hippie komunam sa mojim kerovima. Koliko ste bili, koliko je to trajalo, to ste 300 km prešli, ili tako? 300 od Tromsa do Kirune, da. Išli smo starim putem Sami naroda. I to je trajalo nekih 7 dana, čini mi se. To zvuči kao malo, meni je bilo zvonu, samo 7 dana. Nema ko nije plakao kad je prošao kroz cilj. Da. Ali mi smo suze ronjeli. Bukvalno smo suze ronjeli, onako, koliko je bilo i teško, i izazovno, i naporno, i prelepo. Mislim, to je stvarno... još jedna stvar, Idiot Abroad. Znači, prvi dan ideš 80 km. To je najbelji deo. Nemaš drveće, nemaš ništa. Su ono 100 nijansi bele. I imali smo u nekom momentu čak i snežnu oluju. I to je bilo onako zeznuto, jer smo na nekom brdu morali da postavljamo kamp. U jako teškim uslovima, obzirom da je jak vetar. A prvi ti je dan. I uspeli smo ono pse da namirimo, krenuli smo da kao oko šatora i kuhinje i došla je doktorka koja je u timu i pitala mi, izvini, gde su tebi naočare? Pošto smo dobili jedne naočare za sunce i jedne one kao za skijanje. Ja kažem, joj, ja ih nisam ni stavila, rekao, nisam mogla da ih nađem u ovim sankama, sanke su ogromne, ono, nosiš 100 kila neke opreme, razumeš? Ona kaže, ceo dan nisi imala naočare. Kažem, pa ceo dan. Ali vidiš ove pse ovamo, a psi sa povezima ovako prekočio. E, oni su snowblind, oni su dobili to slepilo od snega danas. Psi, kaže. Kad si krenula, koliko sad sati, kaže, po moje proceni imaš pola sata dok ne oslepiš, to traje 5 dana, jezivi su bolovi, daj mi neku šaku nekih lekova. Ja kažem, šta to znači, ja sam diskvalifikuo, ja odmah gledam ono, da li će da te vrate kući? Da li će me vrate kući, idiot, razumeš? Ona kaže, pa kao, vratit ćemo te, šta drugo, kaže, jezivi su bolovi, jedino što možeš da urediš je da, eto, ove painkillere, ništa drugo ne može da ti ubrza proces. Da. I ja kažem, Mađarici, ništa, imamo pola sata da igramo kamp, ajmo,
rekao, ono, da je pomognem, da sam što pre da dignem, ali ova ne može bez mene, nema ko da je pomogne. I ništa, nas dve mega brzo dižemo kamp, ovo, ono, i nahrlimo pse, nahrlimo sebe, pomognemo i Grku i ovoj, nisu uspeli da upale kuhinju ovoj Portugalki, namirimo sve, sredimo čak i za sutradan joj obezbedimo ono gde šta stoji za kerove, legnemo u vreće i čekam do slepi. Čekam, sad kad će počne, razumeš? I krenem tu da radimo neke razne od energetske tehnike koje sam umeđu vremenu naučila, razumeš, i kao sve da otpuštam, otkazujem, da ono, regenerišem, razumeš, kao što nemam druge alate sem tih. Da. Budim su tu ništa, nemam bolove, vidim odlično, međutim krenem da tapkam ovu Mađaricu i kao napipam i kao Kiti pomozi mi, ona mi pomogne, daj mi da ova hranu, ona mi da hranu, skuva mi celo, onaj poređ mi ona napravi, razumeš, ovo ono, i tek je posle pola sata kažem da vidim. Tele da me zadavi. Kao da koristim, ono, kao sve vreme, kao slepa su, kao pomogu se najnormalnije, bože moj, ono... Jo, pošalji glumicu, vrati, u artički krug i eto šta dobiješ. Tako je to bilo veselo tamo, dosta veselo. Nisam znao za to slepilo je, za to je ludilo, čoveče. Logično je, sve da. Je belo, plave oči, još imam osetljive, razumeš, mislim, ja očorajim na plaži ako ne nosim naočare. Da, ali eto, da. Nekako se to desilo da me Bog ono pogleda bukvalno. Da, ima tih dana, meni bude kad je oblačno, da, ali da. Bude neko jako svetlo, pa, boli, pa moraš naočare za sunce. Yes. Posebno ako je padala kiša, pa recimo voziš autoputem, pa na autoput ima onaj efekt kad to gledala da. I ono jarko nebo, to bez naočara ništa ne vidim, bukvalno slep potpuno. Nisam ni bio ni blizu nikakvog artičnog kruga u životu, da, mogu bih pa zaista jest. Voleo, ali sam bio kada je na planini, kada bude ono, belina, ona... Jeste, užasno može da bude. A što sam htio te pitam, kakve su noći bile tamo? Mislim, bile ste unutar artičnog? Noći su... Tri noći od tih šest ili sedam noći koliko je bilo, smo imali Aurora Borealis. Jao, to mi je životna želja da vidim. Pritom smo poslednju noć spavali van šatora. Znači, samo smo se ukopali u toliko, na primjer, pola metra smo napravili kvadrat, tako da tačno kako ide vetar, ne ide po tebi, tako su nas nešto učili. I onda smo legli na podlošku i legli u tu vreću i samo se čulo iz svakih rupa ono kao, wow, wow, da li te to uspavljuje? Čekaj, Čegaš Auroru Borealis. Koliko je svetla Aurora? Kako misliš koliko? Mislim, pa, znaš, znam sa video snimaka, sa ono, dokumentarnih, sa filmova i to, koliko je ona zaista jaka. Ona igra. Da, znam, ali... Ona igra sve vreme, pa nekad bude jača, nekad slabija, nekad, znaš, onako je... Ali ono osvetljava okruženje, kao fino ili, znaš, ili kao mesečeva svetlost jako ili je slabija ili jača, nemam predstavu. Pa, ne znam da li šalje ko mesečeva, ali mislim, fascinantno je potpuno kako to zvuči. Ono, čarolija uživo, bukvalno. I traje celu noć? Ne. Nego? One se pojavljuju i nestaje. Tako je, baš je, mi smo bili u periodu kada je nije bilo. Mm-hmm. Nije mislim, ne možeš nju ni da predvidiš, ne znam kako, ali ima kao kojih meseci. Tako da smo baš bili, ono, počastovani, što nam se ukazala, ono, tri noći, čoveče. Tri noći za redom. Da. Wow, čoveče, neverovatno. Znaš, i spavate na otvorenom unutar arktičnog kruga, dan i noć, smenjivanje. Normalno je bilo. Sve normalno bilo. Normalno smo spavali, da. Da, čoveče, fascinantno. I sedam dana toga. Sedam dana. A šta ste klopali? Klopali smo neku vojnu hranu norveške vojske koja je neka freeze dried food, znači to ti ono burrito. Naliješ karbonara. Znači sve gotova jela, samo prokuvaš vodu, naliješ, to je preukusno je bilo. Tako da je klopa je vrhunska. I oni su bili jako ponosni što su uspeli to da nam obezbede, tu vrstu hrane. Da niste morali one... kako zove one, energy barove i slične stvari. Pa to imaš, to smo potrpali po džepovima, imaš i te i slatkiše i one beef jerkies i ne znam nije šta, razumeš, to ti stoje, ali kao obroci su vrhunski, mislim, stvarno nisi, nemaš ono neki survival moment, fazo, kao jadna, gladna, i pritom 4.500 kalorije dnevne minimalan unos na tim temperaturama. Da. To je fora. A kako vam je okruženje bilo, kako ste se smijali? Znači, nije bio samo sneg sve vreme, nego ste imali verovatno i borož. Kako, gde? Mislim, prvih par dana nema ništa, sve je belo.
Ja kažem, sam videla leptira, rekli su mi da haluciniram od, da sam dehidrirala bila. Dehidrirala sam jedan dan, izgledala sam kao kornjač. Nisam znala da se, da otekneš od manjka vode, razumeš, pa kao kornjač. Ovaj, jer sam prvo dok sam pse napojela, prosula mi se opet voda i tako dalje, mislim, ono. Koliko ti se tačno puta prosula? Dva put mi se prosula voda. Dva put. Još nešto sam bila zeznula, ali ovaj smo preživjeli nekako. Neki fail sam imala isto. Da. Ali smo zataškali. Ali ovaj, halucinacije jesi imala? Nisam se, što su me ložili da sam ishalucinirala leptir koji sam posle googlala i našla baš te narandžaste arktičke leptire. Znači, videla sam ono nešto što niko drugi nije video, eto. Da, to je... imala si sreće da vidiš. Sreće, da. Imala si sreće da vidiš.